Arena Bakići. Malo obilasku kod Asma Zukića. Evo struja dolazi u arenu. Legendarni struja Asima Zukića. Prvi 7. čeka Jelenka Ive Ilića. Asim, šta očekuješ, Asim? Očekujem dobru borbu. Dobru borbu, ali ja mislim da je ovo struja jači. Jesu u kilama? Pa tu su negdje u 10-20. Struja je 7-7 i ona je 7-6. Ovo je kukučinski derbi. Pa jes, to je nekih 15 km vazdušne linije. Navijača će biti s obje strane. Navijača će biti bruk. Struja spreman, zdrav, sve. Struja je, najbitnije da je zdrav. Spreman, budi to, budi. Magare! Stavi. Dorimo. 41 podi. Prate one babo to, pa znaju one sve babo. No dobro. Otac od Asma Zukića, šta kaže? 41 pobjeda borbe, a 38 pobjeda. 40 pobjeda, 3 poraza. Dobro. 43 ukupno je. Ti si glavni znat trener. Ma jesam, ja sam vodom, od mene je to sve počelo. Ja sam ovaj prijedan. Neka. Nek ti nama živi, zdrav. Išao sam da mu kupim sina, isti kopija njegova, isti sve, cvijećka, rog, sve, putaste noge, sve isto. Malo sam brani i sam rog. I? Pa tu smo, čekam odgovor od Vrustića. Pa dobro, pošto je ova Vrustića, to bi se trebalo dogovoriti. Mislim da ćemo dogovoriti. Slušaju. Trebali bi. Mislim da će isto, znači kopija, sve kopija. Javio sam, ja mislim. Nema.
Da, mira. Odi sad, usitaj se malo sad. Odi. Aj požuri, bola. Biće dobra borba. Biće dobra borba. Tu onaj ovo mlađi, mislim da je neiskusniji od Kuje, ali biće dobra borba. Vodi vam, drži ga sve. Znači, ja se ima podmlatke, babo, otac, sin, sve u koridama. A voliš struju? Navija za bajan, jel? A šta ti misliš da mi njega kupimo struju? Da ga kupimo? Čuješ sa mene? Da mi kupimo struju. Da mi kupimo struju. Što? Za pare, dobre pare, nek idi. Nema para, rec se struji. Rec ja svog strujkana volim slobodno mu pisati. Slobodno mu pisati njemu, ba neću tebi ništa. Evo vide, nek vidi ljudi šta je struja. Evo dijete staji od 9 godina, pored njega on ne mrda ni repu. Eto. Da ga sad jašemo, da se prljamo vruće, nećemo. Neće, neće sino da komara. Kad je u Vitezu pobjedio, svu arenu bolio sam. Ništa, znači struja poziva Asin Zukić, 31.7. Bakić i Olovo. Dobro došli nam.